Nisam stigao, ja sam se javio da ću kasniti na upravni odbor. Čuo sam šta se dogodilo i čuo sam da je dogovor napravljen da skupština bude 25. oktobra. To je zapravo, ne mogu kažem vanredna, nego redovna sednica, s obzirom da je negde u julu, odnosno u avgustu, trebala da se održi ta redovna sednica koja je odložena. Pa vidjet ćemo, mislim, evidentno je da ako nemate rezultat na terenu, onda to obično ide da nemate neku vrstu kompaktnosti i u samoj upravi. Žao mi je samo što smo izgubili određeno vreme, izgubili onaj veliki tempo i onu veliku energiju koju smo imali u vreme radne grupe. I posle toga, ajde, možda januar i februar mesec, tako da, evo, vidjet ćemo šta će doneti naredni dan. I u svakom slučaju imate dve nedelje dok ne počne nastavak prvenstva. I treba voditi računa da zapravo niko nije iznad Zvezde. A to znači da mi nismo tu da destabilizujemo Zvezdu, nego da stabilizujemo, iako je u njoj vrlo teška i kompleksna situacija, kao što znate, u tom materijalno-finansijskom smislu. To se jednim delom odražava i na sve ostale funkcije. Kao i u porodici. Ako nema para i ako je siromaštvo, onda je lak ambijent za stvaranje raznih konflikata i sukoba i prebacivanje nisi ti, nego je ovaj, nije ovaj, nego je onaj. I onda nemate zapravo ni preciznu odgovornost. Da, čuo sam, pa vidjet ćemo to na skupštini. Pa komentarišem tako što nije bilo lako izdržati čitav ovaj period u određenim razlikama koje su se ispoljavale i koje su, ajde da tako kažemo, kulminirale takvim stavom. Tako da ja razumem taj pristup, ali ne bih sudio ništa dalje od toga, da vidimo još šta će se dogoditi sutra, koje ćemo još sastanke imati i kako ćemo probati da prevaziđemo tu situaciju. Vi planirate da ostanete u klubu? Šta ćemo videti? Ja imam dovoljno svojih obaveza u košarkaškom klubu. Kao što znate, ovde sam došao na neku vrstu ispomoći i mislim da sam na vreme upozoravao za neke stvari, ali sad da ne pametujem dalje.